Imanja kiša je pravila probleme na ulasku u varošicu Vladimirci. Lokalna samouprava je uz pomoć vodoprivrednog preduzeća Sava uredila tok koji je uzrokovao poplave. Ja opet moram da stavim akcenat na vodoprivredno preduzeće Sava Šabac i gospodina Topalović Dragana, s kojim imamo izuzetno korektnu saradnju. U prošloj nedelji nam je poslao svoju narodnu mehanizaciju, gde smo ovde kod reke Rovina ovde pročistili, na ulasku u Vladimirce pročistili kanal dužine negde oko 200 metara u gornjim i donjem toku potoka. Inače, građani opštine Vladimirci, konkretno gospodin Milan Gačić ovde i vlasnici ovih parcela su imali dugogodišnji problem. Male kiše su ovde potapale, ovde gospodina Gačić ovde i vlasnike ovih parcela. I ostali delovi opštine imaće uređene vodotokove. Ja mogu slobodno da obećam građanima opštine Vladimirci generalno da ćemo već u početkom sledeće godine, čim vremenski uslovi dozvole, sve bujične potoke i kanale u saradnju sa vodoprivrednim preduzećem Sava Šabac pročistiti, tako da više nećemo dolaziti u situaciju da nas kao poplave zateknu nespremne. U saradnji sa preduzećem Sava biće uređeni brojni poslovi, najavljuju u lokalnoj samoupravi.